Sada se nalazimo pred zaista jednom ozbiljnom raskrsnicom, da li hoćemo da budemo hrabri, da li hoćemo da budemo odgovorni i da li smo svesni da to znači da treba da se uključimo svi, naravno, pre svega struka, zatim naše institucije, parlament, nevladin sektor, a da moramo da isključimo sve vrste lobija. Dakle, nema ništa komplikovanije nego isključiti lobije koji postoje u energetici, energetskom sektoru, pre svega proizvodnje električne energije, da bismo mogli da sprovedemo jednu generacijsku promenu koja je ispred nas, a to je uspostavljanje, odnosno održanje energetske bezbednosti uz poštovanje svih standarda zaštite životne sredine i pokretanje potpuno nove strukture, ne samo energetskog miksa, nego pre svega strukture naše privrede i industrije. Dakle, to je ono što se nalazi ispred svih nas. Naravno da nije rešivo danas i sutra, ali rešivo je u decenijama ispred nas, ukoliko znamo šta nam je vizija, ukoliko znamo šta nam je program i ukoliko znamo šta nam je plan. Mi još uvek nismo uspeli da potpuno definišemo naš akcioni plan, ali jesmo uspeli da negde iznedrimo iz svega što nam se dešava, možda delom malo i pritisnuti, a možda delom shvatajući da ipak možemo imati ozbiljnih problema. Dakle, uspeli smo da iznedrimo našu viziju. Srbija 2050. treba da bude dekarbonizowana zemlja. Sa stanovišta nas koji danas živimo, koji možda razmišljamo hoćemo li doživjeti 2050. ili ne, moramo da budemo dovoljno odgovorni zbog svih generacija koje žive posle nas. Ali ono što je naš akcioni plan i što je plan koji treba da se napravi, jeste u stvari plan koji će biti gotov, nadam se, zajedničkim radom do kraja ove godine, a to je završetkom nacionalnog plana za klimu i energetiku, koji treba da definiše ne samo razne mikseve, nego treba pre svega da definiše i emisije štetnih gasova i šta to dalje znači i kakav uticaj ima, kao što sam rekla, na privredu i industriju. Mi ovde ne pričamo o energetici kao energetici, mi pričamo o celoj našoj privredi. Uz to, naravno, strategija razvoja energetike koja treba da da viziju do 2050. godine. Ali crte i putevi kojim idemo jeste svakako dekarbonizowana Srbija 2050. Minimum između 30% i 40% proizvodnje električne i toplotne energije do 2035. ili 2040. Plan akcioni korišćenja uglja, pre svega korišćenja lignita, koji mora da se zna kakav će biti u decenijama ispred nas, ponavljam još jedan puta, uz uvažavanje svih naših potencijala, uz uvažavanje svih analiza, jasno je da u decenijama ispred nas, čak i da nema priče o zelenoj tranziciji, čak da uopšte nismo u ovoj temi, svetskoj, globalnoj temi, mi bi itekako morali da razmišljamo kako ćemo se snabdevati, kako ćemo proizvoditi električnu energiju i da li će to biti taj ugalj, lignit o kojem pričamo kao našem zlatu. Pitanje je da li je to danas naše zlato kao što je bilo pre 30 godina, pitanje je koja je zaista realna cena te kilovat čas, a to ovde ljudi koji su iz EPS-a odlično znaju, kao i oni drugi koji se bave energetikom. Prema tome, to je drugi akcioni plan koji treba da se napravi za period u narednih 30 godina. Da li će Srbija uspeti da u decenijama koje su ispred nas proizvodi električnu i toplotnu energiju iz drugih izvora energije, a da to ne predstavlja termoelektrane koje rade na lignit koji više nema taj kvalitet koji je imao i da pri tome naravno ne koristi se više i više drugih energenata kako bi dobio taj kilovat čas električne energije. Zakonodavna legislativa koja je izmenjena i usvojena u parlamentu u aprilu mesecu jeste baza. Podzakonski akti koji svi moraju da budu gotovi do kraja ove godine jeste taj jedan dodatni štapić koji je neophodan da bismo mogli da radimo. Strategije i nacionalni plan i energetska strategija koje će biti gotove do kraja godine o kojima ćemo razgovarati, razmišljati, menjati i raditi zajedno, zato što ona ne može da se usvaja u parlamentu, a da pre toga nije prošla najveće moguće rasprave, jer kao što sam rekla, to je u pitanju je transformacija najveće infrastrukture na svetu, dakle najveće infrastrukture u Srbiji, a to je energetska infrastruktura. Ali ono što paralelno mora da se radi, na čemu mi radimo i takođe mora da bude na stolu pred svima, nije odluka o tome da li ćemo koristiti ili ne ugalj, nego je odluka o tome a koji su to kapaciteti i kako ćemo mi doći do situacije da možemo da proizvedemo potrebne količine električne energije iz drugih izvora energije.
odluka o uglju će se sama nametnuti, a ovo prvo pitanje investicionog plana i toga šta želimo da napravimo i kako, u kojim rasponima i šta je to što nam je potrebno i kako će se kretati tražnja za električnom energijom kod nas, ali i u regionu i koliko ćemo biti efikasni i odgovorni da se povezujemo sa regionom, o isto vreme uložemo u naše kapacitete, jeste najvažnija odluka koja se nalazi u stvari ispred nas i koja sa planom mora da bude takođe definisana do kraja ove godine. Takođe, zelena agenda o kojoj se toliko priča, dakle, ne znači samo sve ovo što sam ja do sada rekla. Ona znači i potpuno drugačiju strukturu funkcionisanja naših javnih preduzeća. Ne mogu javna preduzeća koja su danas ovakva kakva jesu, a jesu inertna, jer da nisu inertna, oni bi u prethodnih 30 godina nešto napravili u ovoj zemlji od kapaciteta. Dakle, ta javna preduzeća će morati takođe da idu u korak sa svim promenama koje mi kao društvo radimo i činimo. I mislim da svi ljudi koji sede ovde, nevezano od toga da li su imenovani, neimenovani, da li nas napadaju, da su direktori vede ovakve, kakvi god. Dakle, mi moramo biti složni i moramo zajednički raditi u interesu naše zemlje i energetske politike naše zemlje i verujem da ukoliko struka pomogne, dakle, i podrži, dakle, jedan odgovoran, efikasan i hrabar put ka klimatski održivoj energetici i privredi, sigurna sam da ćemo isključiti lobije, imati jasne planove i moći da ih u narednim decenijama ispred nas zaista i realizujemo. Hvala.